Ovo je deonica od 1,7 km, to je deo puta od Temske do Ragodeša koji godinama već i predstavlja problem svim meštanima koji ovde žive i onim turistima koji žele da dođu do ovde. Međutim, ja ovom prilikom želim pre svega se zahvalim ljudima na strpljenju. Tih 1,7 km je koštao oko 15,3 miliona dinara. Širina puta je 3,5 metara plus prostor za bankine i ovim nastavljamo onu našu, da kažem, politiku asfalt do svakog sela, asfalt do svake kuće. Kao što znate, iz rebalansa smo odvojili značajan deo sredstava koji ulažemo kako u urbanim sredinama, tako i u ruralnim sredinama. Danas se vidimo ovde, pre neki dan smo se vidio u Dobrom Dolu, slede i Rasnica i Vlasi i sve ono što smo obećali da ćemo da sagledamo sa infrastrukturom do kraja godine, u okviru ove budžetske godine. I zaista se nadam da će ovo pre svega meštanima da koristi. Koliko ja znam, taj zahtjev je više godina na čekanju bio u gradskoj upravi, ali kao što smo im tada govorili, imajte strpljenja, ja se nadam da će oni da daju takođe svoj sud o tome i lakši prilaz svim ruralnim naseljima.